Pomiluj me, Bože, po velikoj milosti svojoj i po obilju milosrđa svoga očisti bezakonje moje. Operi me sasvim od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer ja znam bezakonje svoje i greh je moj stalno predavno. Tebi jedino me sagreših i zlo pred tobom učinih da se opravdaš u rečima svojim i da pobediš kada ti sude. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja. Jer gle, istinu ljubiš i javljaš mi neznano i tajno sve mudrosti svoje. Okropi me isopom i očistit ću se. Umij me i bit ću belji od snega, daj mi da čujem radost i veselje, da se prenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moje očisti. Srce mi čisto sazdaj, Bože, i duh prav obnovi u meni. Ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga, ne oduzmi od mene. Daj mi radost i spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima Tvojim i nepobožni će se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi, Bože. Bože spasenja moga, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj, Gospode, otvori usne moje i usta će moja kazivati slavu Tvoju. Jer da si hteo žrtve, prineo bih. Za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen. Srce skrušeno i smerno Bog neće prezreti. Po blagosti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu i neka se podignu zidovi jerusalimski. Onda će ti biti mile žrtve pravde, prinos i žrtve paljenice. Tada će metati na žrtvenik tvoje, te oce.